Se avene vecno putrica, se ciuda la e sudbina. Boki, jel upadaš? Thank you.
Evo, samo da podijelim live. Egi! Opa! Boki! Boki, hvala Boki! Počelo je počelo! Evo Uskar u VG uskoro. Neće da mi preko game capture-a. Biznis paket, uslugu koja je namijenjena tvrtkama do 300 zaposlenih.
Morate dalje, da. Pozdrav, dečki. Pozdrav. Jel vi prekidate sada, pa jest ili? Da, da, da. Dobro. Bacit ću ja onda jednu solo. Ajmo, zovno koristit ćemo auto kao cover, ajde. Nisi, idem ja u sobu dva. Ajde. Ajde. Dario, gasi seriju. Bosno se našli. Čekaj, Drmek se tražio da igra. Boki, još igra Boki. Ili si ti koji Dario više voliš gledat? Desi brko. Ne znam pušit. Ide mi dim u oči. Ajma ću mačera. Omiljena. Koliko hoćete kilova?
Sad u solu ima dosta botova. Gle ovo, gle Dario. Gle ovo. Isuse, čekaj. Dobro si. 12, ako sam dobro izbrojio. Koliko nemam u cijeloj sezoni, Dario. Jel može da se sa N24 broji 2 kila? Evo, botove neću ubijati. Botove ubijam na drugačiji način, jel može? Pošto. Evo, do sljedećeg bota. Čekaj, rođo. Gdje jebo majku, preživio. Ja imam kacigu dvojku budala ošteti. Može, može Dario. Koji je to? Piftoj. Ja bi trebao i u zonu. Roks, pozdrav Roks!
To je taj. Hoćeš headshot ili... To sam da ga ubijem, dovoljno. Žena mi zna. Ja sam vidio, bot nije poginio od kanistera, a? Hvala. Jel to neka treba ili... Zima je. Može vati. Čoravi njubara.
Pa da nema nikoga, joj, kuku mene. Kuku mene, jela. Evo ga neko. Miško? Hello? Pješke mogu pa nalet na nekoga. Kakav Rambo. Znači još nije bio pravi, sad kada je pravi, taj će me pravi ubiti. A, zaboravim. E, nemoj da pravo gubijem sada sa pištoljem. Iste botovi. Hop.
Trči tomu po polju noži papagaja. Ajde Zario zajedno da farbamo javno, ko sam se upio drugije vine. Kad sam tebi vidio, bože što mi si vidiku stvario žene. Ne moram da verujem. Što je zanimljivo, sporo i umiru. Nisu naleteli na njih bar. Dobio. Ujebo maj. Ili spoj metak.
Zdravo. Gdje si, brnca? Tam ti sam radio, pa cijeli dan odlučio. A daj, koliko puta? Molim, Mirjam. Mogu li još da sam hrane sa mačke? Da ih nisam vodu umjela djelati. Ne čujem te ništa. Moram da, da rastam vode hranu sa mačke, znaš jer nema.
Rox, hoću. Evo, ovu završim plana. To je to. Just. Evo nas. Mio! Eto Dario, smanjit ću prezime. Sedam botova. Rox, aj budem ja livo pa ću ja tebe zvat. Čekam, Nikola tu. Hvala Dario, hvala. Čuvam onda mjesto za njega. Mio, ajde ako hoćeš, evo Nikola je prije tebe još dogovoreno, pa ako još par baci dok... Ne može Mirjam, idi gore. Hello. Hello. Možeš. Samo... Jel ima mjesta, momci? Ne znam. Ima sada, evo, dok Nikola se ne vrati, ili Nikola je prije. Ne, samo za jedan neće. Može onda. Može, dok on ne dođe, to je to. Evo, sam da ja vatru pregledam, jer sam se smrzio. Ko se to smrzava, vatru? Odmah gore. Šta radiš tu? Gdje si rok se? Gdje si? Dobro. Ne znaš šta tamo. Dobro. Mama nam nije da gledamo. Da. Kus, evo, čuo si. Znači, dečki upadaju. Redom, mijenjajte se, pravite ako hoćete još jedan tim, pa možemo drugačije igrati. Brnca i Nikola su već dogovoreni bili. I Drmex, isto tako. Jebi ga Drmex, sad je vak ispala. Ćemo praviti onda dva tima? Pa pravit ćemo onda dva tima, ako ste za igru. Pa može. O, ili hoćete igrat večeras? Pa ja ću igrat tako koji uče doma. E pa super, onda ja ću odigrat ovaj meč pa ode. Pa se vidimo onda uveče. A to trebam pokupit. S čime ćeš je pokupit, pa nemoj. Tekste. Idem po nju kući. A, ideš pa. Ja ona mišli... će spavat kod mene. Aj, aj, pa to ti ješ pucat onda večeras. Pazi šta radiš. Poželio čak solo igrat. Koji to sad? Ja sam se pogubio, ja ne znam što skim. Usa igrat ću večeras, tek ja odigram ovu pa moram ići. Neće zašto kao. Da. Ajte, ready. Kaže, Drmex kuse da si uče bio loš pa neće.
osvojili smo tikera, znači. A sad su botovi, ima dosta botova sad opet, dok se razvoj ne pojače. Može, aha, bravo. Milioni, kamioni, avioni, šampioni, sve sam ja, sve sam to prošao. Tri mi ovdje, zik ne može, tri pa kaže, tri pa kaže. Dario, jesam te zadovoljio, Dario. Ja rekao je da moram imati u solu kilova koliko mi prezime ima slova. Imali smo jednog pretplatnika, a da nismo ni vidjeli, nema veze. Pozdrav za njega. Eto, Dario, samo je jedan kill bio s kalašom. Jedan tabom. Pozdrav, i vas ima četiri, je? Evo, tamo ja odigram samo jedan meč, druži moj, još ovaj meč, ti sljedeću igraš. Ja rezervirano moram... je Nikola za tebe. Može, ajde zovite kad zavrti. Može. Imaš premium plus. Da. Ne smemo istrošiti Drmeksa. A to ti je kao koliko si aktivan, ono, ako hoćeš nekom davati administrator ili nešto, znaš. Pozdrav, pozdrav. Kao koliko si aktivan, ono. Ne smemo Drmeksa istrošit, neće moći večeras ništa raditi. Samo ćemo te čuvati, ako hoćeš jaciti puške i pištolje i to traži, sve što ti treba, sam reci. Opušteno. Da možeš večeras. Neka grmi Austrija. Mada puca. Nigerija. Kaj niđe backpacka? Da, nigdje nema. Jao, SKS. N24, još bolje. Jebem ti. Izgleda drmoj, danas imam malo više sreće. Ti nema igra sa N24, ali previše trza, niješ možeš večeras ništa. Ako ga ja trgnem, bit će trgnut do kraja. Sad ćemo vidjet šta ćemo uspjet. Huso. Huseks. Huso, zar nisi ti jedan od onih koji je pisao ko ne igra ne smije biti u Discordu? Se bitno uopće koga da je sletio ili... Ja nisam vidio nikog. Gledao sam, on nisam vidio nikog. Ja nisam gledao i nisam vidio nikog. Hoće da neko SLR? Opa.
Ja, N24. Ja, ja, ja. Noj. Gotovo. Ja svršio. Drago mi je da sam ovoga u prošlom game, onog Twitchera ubio. E, dobro si ga zvekla. Joj, šestica. Zašto to radite, ljudi dragi? Joj, imam holographic network četvorci. Imam dvije šestice, ali sam bacio jednu da ti ne dobiješ. Ok. Ne bez. Sad će da mi snavić. Evo šestica, može. To mi je ispala, da. I ja mislim. Čekaj da podesim red od tjebe. Pa šta ima njubo? Pa ne, niste evo radio i vadu me zajebo. Što? Radili ja Dario, buraz njegov stari, i vadu poslao da je stigo vikendi. A ja. Rekao, ajmo mi dečki. ja sam se isto tebro moj ponadao, no. Vidim neki update, rekao, 100% vikendi dolazi. Rekao, ajmo mi kući. Došao, vidim update, rekao, sam nek dođe sada na stream. Da mu ja još tražim. Vidim, još sam vidio tamo na vadu, pošalje sliku ono vikendi. Rekao, u, super, vidi tamo na update. Ono kurac. Pa išla. U ovom trus pro zona. Pozdrav za zonu. Kein Lichtar. Ako bi slučajno netko našao kompenzator ER. Supresora ER. Neću. Može, neću. Neću, neću. Ne znam pucat s tim. I ovako mi je ovo sve letio. Uokolo, naokolo. Dobro, nije jedna zona daleko, jedno dvije mape dalje. Mate prevoz? Meni akumulator se ispraznio. E, dolazim pa vas. Imamo, imamo. Evo još jedan M24. Da dolazim onda pa vas, jel? Čekaj, evo, po trojku, rok se idem. Znači, tko je M24? Čekaj, onda ja po dvojku onda. Ja imam već. Rox. Imam kar. Opa. Brnca. Niko, kako vam nije žao, ja bi dvije nosio. Ja mogu dvije nositi. Da je challenge. Dvije nosio. Čekaj, sam negdje taktikal sam sad vidio. Samo mi to fali. Sad sam ga vidio negdje. Oho, šta je to? Isuse, sam sam ga vidio u ovim kućama. A evo ga, kod M24-ke. To je to. Idemo. To je to neki zvuk, a? Nabrijali. Vadu je tu, vadu, sunce ti poljubim, tvoje lažljivo.
firma će mi propast zbog tebe. Čekajmo mi ovamo, sad ćemo voditi na nej. Vodik. Šta lažeš da je stigo? Ovaj, ja pobjegao s posla. Kurčina ubija, vid kurčine što razbija, e. Ima skar. Baš te vodi ovuda put, a? I navigacija tako kaže, jebi ga. Beži jebote, otac, gdje pucaš u nas sad? Jebam ti. A ja tamo fino izdriftao u krivinu. A te jebem ti. Sad stati ovdje kod kuće. Da, stani tu. Uj! Pogodim mi on se puni jebolka. Latranki je. Uci rotinje. Dobar dan. Gdje si ko? Veliki pozdrav za tebe. Brnca nam je nokan. Ko je nokan? Evo ga, idem ja. Ja nemam kilo, ima tu kilo. Imam ja. Ja imam jedan jedini frost, druže. Evo ti odmah basam ovo. Samo ti lagano, kaj je GG. Na putu, tamo na 30. Auto! Ujebem ti zonu. To idemo, lutko! Pogodim, kad treba. Leđa, leđa, leđa! Beži, brca! Gdje su na leđima? Može tak. Da. Od ovoga ništa, ovo je prezeno na pucavanje. Sjeba na nam je kola. Vod, vod. Ajde, pokreni. Za smoke. Sve, ja. Bravo. Ajde, tu odmah. Uđi u smoke. Tako. Jao, hoće mene nokat, hoće mene zona nokat, hoće, 100%. Tebe ću podići, mene će nokat. Ajde. Dižu mene sad. Ne možda. Ok.
Ovo treba otrčat. Ne znam gde da otrčim. Verovat, druže, da ne mogu pobeći, idiotu. Čekaj, ne cijerat u auto, će me opet skinit. I opet ću me skinit, derite dalje, nemojte sad. Pokrivaj me, Rokis. Jesi može ko vratiti ovo kamena? Ne može, nemate healova. Čak smaš ti, pošto ja nemam healova. Nemojte, nemoj. Sam samo bandaži. Gotovo. Fino su nas dočekali. Imate kod mene šesticu skup. Ali znam Dario. Zona te bra. Imaš auto? Idi cestom, nemoj A šta da ti kažem? Ej, devuci. Trebali smo bagi uzeti. Znači, znaš koliko teško vuče? Znaš sa ovdje zvuka na ovom miramu. Ja vam govete, zajedno sve to propotipati što je to. Evo, nema goriva. Aj, jebem ti. Kakva je ovo zona, braćo moja? Ne znam. Vratim se po njih brnca, oni trče bez auta. Eto, ovdje ispred nas. A? Nemoj se vratiti od čipe naprijed. Šta kažeš? Ništa. Ja u ovom kurcu nemam goriva više. Ni ja nemam healova više. Auto je negdje kod mene. Hajde! Ti iš, ako ispadneš iz auta, umrijet, neće te... Ko mu jebe, nemam svakako healova. To je to. Molim.
ništa, ljutovi, ja od iz igre. Ideš, a? Pa da, idem. Sretno večeras. Hvala tebi, pa se vidimo. Ajde. I čujemo. Pozdrav. Ajde, pozdrav. Pa gdje je s Gogo? Šta kažeš? Mogu da spavam. I ne ide, a? Jel ima? Da. Da. Šta igraš, 5M ili 5M? Ovo je obično. Šole! Biće mjesta u drugom timu. Prvi sam tim koji nemoj da baraži. A je, uvijek je ko beta. Ovo je glavni. Kaki metak od AVM-a, to je... Gogo, još ti igraš? Ja di, ne znam, razmišljam. Šta igraš sad? Ha? Šta igraš sad? Pa ne, ništa. Konf, ETS. E, aj probaj na chat. Ha?
Aj probaj na chat sada. Čekaj, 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 nema još. Čekaj. Čekaj samo sekundu. Sad ćemo vidjet. Aj probaj sad. Kako da te banam kad ne mogu ti doći do tebe? Toma, ne vidiš da te neko gleda, brate. Toma, šta radiš ti? Šta? Šta radiš? Šta što radi? Šta radiš? Pa igram, da. Pa što ti možeš da? Pa, šira. Evo, to ti možeš da vidi. Šta je probao sam? Nešto vidi. Šta vidi? Gore. Jel opet ne može? Brate, ne. Ja sam ti zato rekao, gdje probaš da vidi ja sam u chatu. Jel gledam? Gledaj, evo, gledaj stream. Gledam? Evo, sam švit. Samo što je malo kasnije. Ja, ne znam, sam švit. Znači, postav... Evo viš da te nema ovdje, znači ovdje te nigdje nema. Znači blokirani, skriveni. Znači nigdje te ovdje nema. Jeste kraj? Da. Jesmo gotovi. I zalijepim link tvoj kanala i ne može... Ne priznaje. Čekaj, ti možete s tom ovom, kako zove, live streamu vidjeti ko te sve gleda? Ne. Pa čekaj, kako vidiš koliko te ljudi od prilike gleda? Pa vidim, piše mi broj, ali ne piše mi imena. Kužiš. Ta imena nemaš vidjeti. Mm-mm. Ne znam zašto.
Evo sad sam isključio i bota, isključio sve. Stavi rank. Jednostavno neće. Može Marko i Nikola redi. A šta je problem Njubora, šta ne možeš vidjeti? Znači on i Arsa ne mogu u chat. Kako miš ne mogu u chat? Znači chat im nije dozvoljen na live. A nisu nigdje blokirani. A jesu, jesu ga upalili na svom onaj, moraš, moraju kliknuti. Pa kažu da kod drugog mogu, a kod mene ne. Aj baš da vidim, možda i ja isto ne mogu. Nije, znači samo piše kao da, da nije, da, je live, da live chat nije dostupan. Meni je upaljen chat, evo ga. Da, svima radi, samo šole, njima dvojici. Imali mjesta, da, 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 bla, bla. Samo njima dvojici. I ne znam zašto. Znači, pod blokiranim mi je bio samo Buki. I to sam ja slučajno blokirao. Šta ti je ovo zuji na live-u? Šta mi zuji na live-u? Možda... Da, da, baš na live-u zuji. Evo, čim sam izgasio, live ne zuji više. Možda ovaj kućište i to. Jer mi je sad gore podignuto. Da, da, baš se čuje kao ventilator. To je to. Pa ne znam, Boga, šta bi moglo biti. Jesi ti gledao u svojim postavkama? A? Odeš u tvoj kanal. Ono, YouTube studio, odeš u postavke i ovo, kak sam ja išao na streamu. Hoćemo tu na žuti mark, s kraja, da niko ne mora doći leđa. Može. Da, da. Jel ne znam, ne znam šta bi moglo bi, probao sam staviti live i konto sam rekao da vam nije možda godište ili nešto krivo stavi to. Pa sam stavio i drugačije i da je dozvoljeno i da nije dozvoljeno i svašta. Kako ja ću uzeti ove dvije zadnje ili kak, idemo svi, onda svaki jednu. Svaki jednu i onda idemo dalje. Da. Ja idem srednju. Ja ću ovu desno onda. Kako sam se lijepe nokte pustio sad ovdje, viš, dobio sam ovaj džemper. Sad sprava cura. Tipovi do nas. Da. Mrtav. Jel ima iko u mojeg? Princes, po tebe. Od Roxa je do na dvojica u zgradu.
Gdje su, na kojem katu ubrnca? Gore na zadnjem, prema... Gore, gore, iznad tebe. Hila se. Ja mu bacam flešicu. Ne, flešica tu. Dobre, RT. Lijevo, lijevo, lijevo! Čujem nekog? Ne, hila. Gleda desno od nas. Da. I moj narančasti. Ima ko heal da mi da. Imam boostera, imam boostera. Mrtav sam, bliži, bliži, trči, trči. Buđi vam, buđi! Ne, šta je ovo? Fer, ne pa! Ooo, sam sad... Di su? Na stepenicama, ovo je nemoguće. Gdje su gore? Šta sam ja napravio? Da, da, na stepenicama zadnji kad. Jedan. LOL je skroz, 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 skroz. Hila se bandava. Baš me čovjek krešao svaka čast. Tu ti hila se kod mene odmah. Bravo. Jesi me... Jel bio insta mrtav? Da. To je to. Brnca bomba. Ajde ubij toga da ne puca bez veze. Ovo ću samo sekundu, nema metaka. Imaš kod mene 60 komada, da su ne više. Di si? Markeru imaš tim. Kako sam ja ovo? Tiho. Ne znam. Ne znam gdje je taj pucao. Tu vjerojatno. Da, nešto preko. Čak ravno gore. Čak više desnije tamo prema. Dario, je li to pozitivno ili negativno, reci? Je li to bio sarkazam? Gdje je taj mater? A taj je... Minda Jugoslavija. Gdje ti na škola, jaje. Pa nije bi... Instant... Instantno, nema boga, znači instantno. Aha, pa da, pa to ni meni nije bilo jasno. Znači, frajera sam ispucao. Evo, kaže Dario, 6-7 metaka, frajer nije pao. Znači, bili smo još šakama i meni nestane metaka u sanžeru, ja nisam ono hila. I frajer pukni jedan metak i ubija me. Ja sam mislio da sam... Jel, ono da sam baš glup, ali nisam glup, hvala. O,
ovo mi nikak ne, ovo ću morat premotat i gledat. Da, da. Čemo auto i milite. Pa evo, ko je označio primorski? Možeš. Ja. Isuse, kak sam se sad znači. Pa jesam utavo pucu zato jer sam bio skroz, dovoljno je bio njegov jedan metak, poskakao sam svugdje. Ali nemoguće da je ono preživio. Malo sam se ruku ovo s jednim gospodina, nisam bio tu još sve što govorim. Pozdrav za gospodina. Da, vidiš da se on bio zbunio šakama, krenio frajer. Ma katastrofa. Baš sam ljubar. Evo, primorski. Gdje je to? Evo, kraj mape. A, bo. Je li da avion uopće do tamo? Hoćete mi odliter izadnijemo samo? Ne, nismo odliter. Isuse, srušio sam sve. Aaaa! Srušio sam sve. Ljudi, skačite bez mene, moram obrisat. Prosio sam. Ade makar ti, samo iskoči da nije šumora. Ima ih s nama, isto lete ljudi. Ima, da. Oni će vamo skroz lijeva. Srušio sam Dario bor. Thank you.
Pa evo. Ne me čujete? Šta je bilo? Nemam pojma. Srušio sam sve na kompjuter. Ja sam poginio. Tako da je nešto eksplodiralo. Dolazim brend za sekundu. Kuća sam iza. Ja dolazim ja, brate. Jebi boga, Isusovo! Pičku krv! Rem ti! Vrašaju ga, vrašaju. Petra Rajka. Mm-hmm.
Nikola, ali ti ne smetaju ti nokti za pucanje? Vidio sada. A malo to nađe. Evo tu bagija gore. Ajmo ča. Kaj si pogledao u Tokači ga 3? Da, da, da. Točno sam skužio, je. Biti nećemo stajati, tražimo ljude da ih pobijemo, aj. Već kad nas nema sa četvrti. Evo, sad dečki kreću u napad. Da. Turniri Dario. Ajmo tu gore, ode neko ima se. Uff.
treba kompenzator za... Ako treba ima... Go, go! Ima neko tu u tim kućama. Jednoj kući jest. To je drop. Odakle i bogati? Skoro sam zaspao. Ne zaspaj. Jel Ljubora igra? Tu sam, tu sam. Ja si, šta je bilo sa kompom? Ma, srušio sam bor i sve vamo prosuo, sve okolo. Ja mislio punjač, ja povukao ono punjač od ovih lampica.
Kaže Dario, eksplodiralo je. Idemo, ready. Ajmo ovdje se boriti. Ne, ovo nećemo dovesti. Nećemo ni do tud. Dokud? Aha, dole sam mislio ono, novo rep, to ne. Hajde lutamo rosak i napadnemo školu. Da. Biće ne rosak, ali ne mislim. Biće tu dosta njih. Bitno je samo da smo kuća pored kuće ili 4 kuće u krugu. Da nismo ono 300 metara jedno od drugog. Možemo čak tu lijevu stranu, ajde hoćemo to sve uzeti. Ovu lijevu stranu. Ili ćemo gore za, kod hangara stati pa skrenim do... Di ćete, lijevo, desno? Pa ja bi lijevo, nekako mi je sigurnije, ne može me niko pucat od vamo. A tamo desna strana, možete pucat bilo ko, eh. Ra. Inače ljudi, live stream. Zvijezde, Granda i Voice skupa. Kaže koja smo mi fantastična država gdje predsjednica želi postati pjevačica, a pjevač predsjednik. Nema niko kod nas, super. Da, ko ni zadnju, pa me je jebo. Ne znam gdje. Imaš heal? Da, sam pijed. Treba. Baci jedan, hajde. Evo ti onaj puta tri.
tu uđi vam da imaš dva pusti. Probat ću dole. Naš sam f***. Mamo. Jel možete kako se približiš nama? Da idemo po brzi. Ja po... Ja izađem van. Na tu lika ovoj kući ispred mene, samo. Mamu ti jebem. Mrtav. Da. Tačno ispred mene. Ja sam safe. Mamu mu. Taj gore mrtav. Onda je mali još. To je to. Ja sam se. Kako pičko, ja nisam u četiri kuće našao ni jednog metka. Koji je ovo kurat? Jebe ti kalaše i majke. Idi diži. Aha, dižiš njega. Idem, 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 idem. Brncu. On će odmah trčati. On odmah trčati gotovo. No. Svrbi me jaja. Nemoj se hila, dođi vam. Aha. Dobro. Evo te po... Ojevo, sve pokupište mi. Šta treba? Šta treba? Evo ja, pa ja bacio dole za 40 kom. Rockside'n safe sam. Gore na... Gotovo, nisam više safe.
Jebote ga na prozoru njebara. Jel su vrata otvorna? Digni bejcu dole. Hvala na kilo. Jesi ja tebe dovršio? Nisi njega, nisi njega. Ja sam to u nogu. Tu ti je Murat, to je zgradi. Dobar, gore ti ću na glu, to što je dobio. Zato ja ne volim raznoku, nikad nema heal, nikad nema metak. Da to kaže military, hajde. Nađeš se u military. Zobiđi ga ovako. Nije on tu više odavno. Znači iza tebe negdje. Imaš motor na cesti, ako još igra dalje. Da, ono neš pobiti se s njima. Sad sam ja ovo Kontakt je 100 kuća vam. Povuče malo nazad. Dobre. Jer te vide. Vide me. A i tu je neko blizu. Stavi samo bolji loot. Piški mi se piški. Ajmo redi. Da, ajde, quick join, šta upadne. Ne da mi se čekam. Ajde, ready.
Rox, Nikola Redi. Izmijem te poweru gerda. Kamenski gor. Hoćem uzeti ovo tu žut, ova dva hangara. Ovo tu, ha? Dva idemo na žuti i dva na plavi. Ja idem žuti, ko će sa mnom? Evo iću ja. Znači ja i Njubara žuti, Brnca i Rex plavi. Ne znam, ali smo mi dobri izgleda, samo opušteno. Šta je ovo, brate, imaš u kući pored cijela. Da. Tu, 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 tu je odmah, bravo, bravo, živ sam, živ sam. U mene trojica skočila, vam ja sam. Evo ti odmah frest tu. Nije to dogovor bio lajn. Hila. Na zelenom trojici. Nemam pušku niko. Evo. Bacio sam ti. Hvala. Ja
Uf, ti pode gore na katu. Na katu, na katu, gledajte gore. Diga je. Još. Na katu, na katu. Noka nijedan, dvojica su. Umerte smo mi svi. Dvojica su na katu, jedan nokan, drugi. Na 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 na. Jadni sad se potrudili da nas ubiju i sad kad vidio da mi nemamo ništa popi... Ja imam 20 metaka i to je to. I torbu dvicu, eto, to je sve što imam. Nisam ni znao da se tam može popeti. Znači ja onoga što je brmcu noko nisam ni napo pogodio. Hoćete u žarište? Znaš šta, gdje ćemo skočiti? Znači ne moramo tu u sredinu, tu nema ništa, moramo imati neki cover. Lijevo, desno, gore, dolje. Evo, kuća i to je to. Thank you.
to je to. Slabo, Fox, slabo. Ko je ispali flare? Još jedan flare dole. Ima li ko više od 2-3 heala da mi da jedan? Imam samo jedan. Kako njemu ide? Imam ja. Imam ja 3, first aid 3. Nije mi jasno kako njemu ide. Meni treba petica. Dođi nju bar imaj. Ko ima heal? Evo, heal. Jel trebaš pića? Čikpe za snajper? Ne. Kompenzator za snajper. Evo, extended bacam. Evo, kompenzator za snajper. Ne, ne treba. Ti spazu fer. Evo tu. Jel dostup. Nikola, trebaš još prstova. Ne. Sad imam 6 komada. Imam pogled. Valjaju bi neki DMR, ali... Ej! Ja šta? Da. Izvoli. Ovo nemam pojma. Ima ti dva frsta ovdje u mene u sopi. Ne. Pokupi neko. Pa ne, sam pito i to je to frajeroš. Pa sad ne znam, da imam valjda. Dobro. Niki, dva frsta ovdje. Ima sad ovdje. Zona će nam. Deska je. Tako neće niko jađe. Ovo ako mi je first imao 6, smijeta.
Drop 150. Vrnce, kde jsi? Mám flyer. Auto, pěkno. Mám flyer. Buggy. Ne, vstali jsou je ovdě někde. Odakle brnca? Mrtav je taj koji rov si ga ubio, ajde novi živi. Vlati smo. Smokajte, smokajte. Evo ja ću, ja... Kde mi helmet na dvánost fitel. Jedan noka. Ušao u kuću desno, ušao u desno. Tomo, šta si radio, Bor? Šta? Nešem te. Šta si radio gore? Uzeo punjač. Znaš, nisi zatvorio vrata. U sobi gore. Ajde, molim te. Može nek dođe, imam smoke, bacio sam. Evo dolazim ja. Bacio sam smoke. Ima AVM.
Treba mi boosti, rako. Eto tu iza drve, tamo giliju. Nemo riđu ovdje, dođite vam. Dao sam u glavu, dao sam u glavu, rob, rob, rob. Iza kojeg drve? Mrtav je. Super. Uzmite mu giliju. Ja vem. Meni to ništa ne treba, uzmite sve što ne treba. Meni treba kaciga. Eto, lutaj, to je i... Ali moramo požuriti, imamo 25... Auto. 25 sekundi, znači požuriti. A zona baš nije blizu. Imamo ovdje bugi, ali nas je četvoro jebio. Imam samo... 4 bombe, nijam ni jedan... Idite sa autom, scoutujte pa ćemo mi doći s leđa. Nismo u zoni ljudi. Džabe su te kuće ispred. Trčite u zonu. Dobro. Imamo markeru dvojica. Na meni dvojica i moraju zvonu ući. Thank you.
Jebem ti mater mrtvu! Mi za vas! Točno gdje je kamen. Ja sam safe, ne vidim. A nemam kamen. Ajde, f. Nemam kacige, mene jedan po pogodi gotovo. Ja nemam vesti. Idem ja brzo, dobro. Ja nemam niš. Ako imaš smoke, baci tu smoke, tu se vidi sa njubar. Nemam. Ajde. Da bacim. Živčan sam. Jebem ti zonu, jebem. Teži ga zona, ide. Trči pa sam da je. Idem odma dolje. Drpi odmah. Evo kamen ovdje puti. Treba dole desno biti jedan. Evo imamo ovdje ovu igru, evo ovo tu. Tu su dvojica. Jedan ovdje na 185. Šta kamen, drvo? Uz obalu trčim, tako. Ograda dole. Obalu. Zid, aj. Odmah kod tebe njubara tu, iza zida. Zadnji kuća. Tiho, stani Niki. Zadnji je kuća do obale, do zadnja. Lijevo kuća. Nemoj rašat. Čekaj nas. Trojica ste vam polaka. Samo još se na hila. Prvi isprat, ja. Rašuje. Ne smije ba trojica. On je u zoni, samo vi iza zida stanite. Moram vam. Bravo! Pozdrav svima, muđa ovdje. Stavi ja pisano, kidi nas. Kako me naživciralo, čovječe, boži. Dečki, imamo još jedan čikin, ja gasim, idem na neku večeru sa firmom. Neka božični domjenak, pa ide malo. Ne, može bilo koja mapa, sve jedna je koja mapa. Najmo onda ovu veliku. To me ne mržavati. Ja moram ići. Ajde. Sorry, ništa sam pitan, mislim sam da ovo. Ništa sam pitan.
Ja mislim da ću još ovo i to je to. Iživcirao sam se previše. Što? Ne volim, kad ne ide, onda ne volim ni igra. Treba se potrudit da ide, vidiš kako sada se sve riješi. Pušim, pušim, svima pušim. Padne mi volja, kužiš. Kad me neko bez veze... Ne znam, ja, živčan sam, neću pričat. Pozdrav za sve, staviti neživčan. Klik. Da. Ja mislim da si ti radi Bora živčan. Moguće i to. Ljudi u Zagrebu dere, momački. Fali nam ovaj napoju što je mrzno. Pozdrav za tebe, pozdrav. Legendu. Gdje ćemo, gdje ćemo? Jo, Nikola kaže da mu je zadnja Nikola, pinaj. Raznok nećemo sigurno. Dobro. Ja u toj military. Možemo to isto uzeti, ali onda šta ako zona bude, na primjer, evo tu ovako. Ne, to prva je onda zona. Iz militerija trebamo skroz gore. Ne, potrebno. Nema više kablova, divu šteka tu za obija električno, ali nema. Aj, tu ćemo nek trašt out. Ti, tu ja ću u stranu. Se na luta kod čovjek dobro. Sve to zavisi razmišlja li ovih drugih 93 čovjeka isto. Da. Dovoljno je da dva razmišljaju i da dođu prije. A mi naletimo baš na njihovu kuću. Ne, sad ti game vidim da kad sam. U ostalom tu uvijek ima auto. Može, boss, ajde, živio. Da, imamo ekipicu. O, ja imam ba... Dobro, oni idu ovdje, ne idu tamo. Ja isto imam bagi. Znači military, ajde. Ovaj screen je za mene. Super. Ja
Hoćemo li military ili dole kutije? Kako god hoće. Ja, military. Onda military. Možemo prijeći dole kasno. Ovo, cijeli tim se utopio. Ja ode na ovu platformu ono. Koncentriraj se tomu. Buki! Gdje si Buki? Kad radim? Nikada. Kompenzator kupim za nekoga, za... Može. Ko je si lootao, Nikola, je si lootao ovo, ovdje nisi. Ovo, srednju. Ja imam. Dobro, meni treba taktika i kompenzator, je rekao da ima Nikola. Još imam šestica. Nikola kompenzator meni ne treba. Dobro. Neću kući nikad zarazvali.
sam spreman. Buki, jel ti radiš, Buki? Još jedna šestica. Grad osvojili. Taktikal našo. Ja isto mogu spraviti. Jel treba kon supresor AR? Treba meni za snajper. Čekaj. Neću poneti. Kaciga 30. Dvije kaciga 30. Ja imam. Jedna pored druga. Supresor AR, šta će bacit? Pa možda, a imam 10 pentkillera, bacam pent ove. Evo. Ajmo. Nekad. Kod njega je. Pozdrav, pozdrav. Gdje bi kad će? Kod njega je ovdje. Evo ti, supresor. Maliko čik. Kompenzator. Evo go. Čik koji ja bacio gore. Ajmo ljubo. Ajmo tu džip ispred. Ma ja kad si bitva. Šta ćemo prvo oduzeti pa idemo pre... Bravo, bravo Mićo! Sto posto neko je kampa vons. A da. Scoutajte most ako možete sad dok... Gdje si ti Rockside on? On je ošao na... Glisser. Buzićo! Buzićo!
vešticu, vešticu. Izgledat ćemo drop čak i vidjet. Idemo bliže njemu. Ne znam tu što ima omilu. Idemo te kuće rad. Pa ako ima koji auto uzmite gotovo. Sve do kraja sveta, veliki planeta, za tobu bi išla ja. Sa tebe ne bi si išla ja. Jel nije bolje tako? Bivala polja, prejahala mora, daleko od vremena. Ti Nikola čuješ što moja žena pjeva, a? Joj, ne čujemo. Čekaj pa da ako neko rađem. Zao, zove dvije kuće preko puta od svjetlosne zone, pa šta hoće. Ajde. Tare, pa čekaj, ali ovo igraju ovi. Evo, uzmi taut, uzmi taut, uzmi taut, uzmi taut, uzmi. De nek neko ode na njihovo, na Tare, to profil Garanti Live, da vidite da li, da li oni igraju. Dolje sam safe. Evo ako ti može. Kuse, jesi vidio da su oni live? Vidio ga, ubio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ljudi. Kurbrešili neki. Vjerojatno haker. Evo te mačka i bor i jebem joj pizdu više.
čugavu. A jebem je majku. Šta piješ? Isprepada mi šta psujem. Pa šta psuješ toliko? Kukočiš. Vidio ovo da vidio. Dezorientirao sam se. Sve, ti podniješ kup s takvom kuglom. Još jedan meni polom na vrh. Gilist, dok... Isuse Bože. Bolje da mi ne prilaziš. Bolje da mi ne Belja, naravno da nije. Čekaj, sad pričekaj, evo, sad smo pred kraj, pa pričekaj. Da nisam ne mislila ti to pipkat. Idu i bombe. Da ovo sitno su tako. Obrš. Low, plavi kontinjer, low. Ili... Hila se iza, hili još jedan klavi kontinjer. Dvojica kod mene. Daj unutra, hej daj i drugi. Što je to? Ajmo odbače. Ajde. Imam vam auto. Ajde. Dečki, sad ne mogu čitat, čekajte samo malo. Jel ko vidio su oni online? Ma ko pa pa? Pa piše Eurodrmex, stare. Ma joj, sad ću ja staviti Eurodrmex, ti ću misliti. Pa gledam. Ne igraju oni online. Eto. Gdje ono auto? Iza kući tu, gdje li je. Napustaj se njubare. Čekaj, mačak mi razbio sve. Imaš hit? Imam dosta, imam dva medkita, imam... Aj, bacim nešto, ja imam samo jedan first. Evo di. Bandaž, babu.
Evo ti ovo jedno. Auto, auto, auto. Mhm. Gdje što je ono, sad će pamet zonu. Dobio. Ja dobio. Ajmo. Auto nam je iza sreća. Probajte moj marker. Čeka da skivam. Boj spori. Može. Tu je ispred drop, ja mislim. Evo tu, tu. Nije dobra pozicija. Kući. Opa, leđa. Smoka, smoka je to sve, smoka, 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 smoka. Tare, dobio headshot. Buši gume, buši gume. Čekaj, čovječe, sa svih strana deru. Evo leđa. Bravo. Dolje ovim kućicom, ono kanta. Ne, aha, noku si ga. Opa. Ali ima još neko tu. Desno. E, ne, još ne. Gdje što je tvoj fajter, gdje što nazad, sad iđer. Može, huso, može. Moram očistiti ovo, gledaj kao mi je mačka napravila.
zona potjer. Na 6 metra. Ono u dobu luta što se ga upio. Dobre, bravo. Ne mogu, da me nije Zora pritiskala, lako bi ja to. A nema metaka više sa SLR-om. Treba se luta pa nam pola, s prvog upa. Vidio, ja sam me već pušali bili, znači što su dva na jedan. Nisu oni ljudi. To je to ljudi, vidimo se, pozdrav. Pozdrav. Ko je s nama tu? Ja sam... O? Buš igral, ne buš igral. Šta igraš? GTA, a? A mogu bi čak i ja, e. Malo mi je do pizde, mogu bi ja čak. Ali brinem da će mi brejkat stream. Mogu probat. Ništa, Rox, to je to. Idem u GTA. Okej. Idem da vidim i onak. Nisam Java kupio. Ima stara na GTA. Tat je igrao jedan dan. Papa, sudit ćeš mi. Neće ti nikad vratiti. Update, kakav je update? 3.3. Idem pišat. Oh, I'm gonna be in love with you.
Moj si favorito, rito, rito. Zašto, brate, mečku sa 650 konja? Ne mogu ni da zamislim. Steve and Dave use eToro to invest in the financial markets. Steve does research on global investment opportunities. Ti gleda još ti. Gledaj ljudi. Gleda četvero, petero. O, dobro. Rat nikada frus vira. Ojoj, 4 GB, a?
se razvija na sitne komade. Kraljuje melankolija, nije monotonija, bolest moja pravija, sve moje volja. Ti si znao da me čuvaš, zato svojim putem kreni. Boga, nećeš ovo meni. Nije ljubav.